Mislim za Beograd, pored toga što vas podsjećamo na humanost raznih ljudi i ovog grada i ljudi koji organizuju različite akcije, takođe se trudimo da damo odgovore na neka pitanja zbog čega, kako smo humani, da li smo dovoljno humani i kako da budemo humani, odnosno kako da damo potrebnih stvari jedni drugima što više. Pričamo o ovoj temi u nastavku emisije za Beograd, dakle šta zapravo dobijemo kada dajemo, kako da to davanje krene od nas sami, kako da se odlučimo da budemo bolji ljudi, onoliko koliko možemo, korak po korak. Sa nama je Snežana Prokić, koja je trener životnih veština. Dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Imate li utisak da je ljudima teško da nekako shvate ili da se ipak vrate izvoru i da počnu da, pre svega, daju ljudima emocije, da daju nešto drugo, a onda da dobiju za uzvrat? Ima mnogo lepa priča o tome kako je siromah, ali stvarno puki siromah, pitao Boga, Bože, zašto mi ništa ne daš, zašto mi ništa ne daš? I Bog se smilovao na njega i posle ne znam koliko godina mu rekao, pa kaže, to je zato što ti ništa ne daješ. A on je rekao, ali kako da dam kad ja ništa nemam? A Bog mu je rekao, imaš osmeh, imaš zagrljaj, imaš poljupce, imaš lepu reč i sve vreme ovog sveta. Daj to što imaš. Da, da, da. Tako da je to jako dobro podsjetiti se da mi možemo da damo ne samo materijalne stvari u smislu od onoga što imamo, već i nešto mnogo više. Da. I čini se da mnogi ljudi koji imaju pregršt materijalnih stvari upravo kažu da su one najdragocenije stvari na svetu besplatne, kao što ste rekli, zagrljaj, osmeh, poljubac. Pokazalo se ono što se kaže, samo se ljubav i zdravlje ne mogu kupiti novcem. A u stvari, ti ljudi, ako su postali bogati u mladim godinama, imaju jako veliko pitanje ispred sebe da li ih ljudi vole zato što su bogati ili ih vole zbog njih samih. I koliko oni sami vrede bez tog novca. I mnogi od njih nekad odu da žive nekoliko meseci inkognito, znači da ih niko ne prepozna da bi videli kako bi ti ljudi oko njih reagovali kad bi znali da oni nemaju novca. I tako da je mnogo dobro da se mnogo više priča o tome i da se piše u novinama da bogati ljudi takođe daju i da mnogo ulažu u humanitarne svrhe i da to bude kao primer svima nama da možemo deo našeg novca ili deo naših materijalnih stvari da damo, ali i s druge strane da shvatimo da sve ono što imamo mi sami u sebi i ono što su naši talenti, naši kvaliteti i ono što mi znamo, naše znanje, iskustvo i sve ono što mi volimo da radimo, da možemo to da podelimo sa drugima. I to se pokazalo u vreme onih velikih poplava 2014. godine, kad smo svi krenuli da budemo volonteri i svi smo krenuli da se bavimo humanitarnim poslom i humanitarnim radom bez razmišljanja da li ćemo biti plaćeni, nego je bilo, ajde sad da stavimo sebe u službu čovečanstva. I to je ono što je najlepša poruka tog humanitarnog rada, da mi damo ono što mi možemo da damo, a već će se naći neko kome to treba. A što se dešava zapravo na emotivnom nivou, tačnije, dakle, zbog čega su ljudi tako zgrčeni i čekaju da prvo prime i poruku od nekog drugog da bi oni otvorili sebe i dali? To je mnogo lepo pitanje iz prostog razloga što mi kad smo mali, naročito do prve dve godine života, mi primamo od mame, od tate i svih ostalih jer smo nemoćni da mi bilo šta dajemo. I onda negde ako umeđu vremenu dođu mlađi brat i sestra, pa onda mi postanemo ljubomorni na tog nekoga ko deli ono što mi možemo da primimo, ili u školi kad budemo postali ljubomorni na nekog drugog, postaje negde stegnutije srce, možda neće imati dovoljno za mene. I onda, znači, iz te potrebe, rane potrebe detinjstva, naročito kod one dece koja možda nisu odrastala sa roditeljima i nisu imale ogromnu tu količinu ljubavi koje su mogli da prime, javlja se ta potreba, moram da primim što više, moram da primim što više, i onda je zgrčeno srce, ali kako onda da dam? Jer ako ja budem dao nešto, možda neću imati dovoljno za sebe. I onda je stvarno suština pronaći u sebi to da koliko god više dajemo i ljubavi i svega, više dobijamo. I negde ne postoji manjak niti materijalnih vrednosti, niti vazduha, niti ljubavi, toliko ljudi na ovoj planeti sa kojima možemo da se razmenjujemo i da dajemo i da primamo. I čini se da
tek kad se pustimo i kada počnemo da pružimo ljudima oko sebe i dobru, lepu reč i emociju i da činimo jedni za druge, da onda tek se nekako opustimo i shvatimo da se ništa strašno neće desiti i da ima sve više i više oko nas blagodeti. Tačno tako. Ono što se kaže, zgrčenom rukom ništa ne može da se primi, ali otvorenom rukom može i da se primi i da se da. I onda kad se pruži, može i da se dobije natrag. I negde mi imamo neka očekivanja da isti oni kojima ćemo mi da damo, da nama treba da vrate natrag. I onda negde tu budu jako velika očekivanja, a u stvari je suština da mi možemo da damo svakom onom kome možemo da damo, ne na uštrb sebe, da budemo žrtve nečeg tuđeg vremena ili ne ljubavi, davanja ljubavi ili materijalnih stvari, ali koliko god mi budemo više davali, toliko više možemo da primimo od nekog drugog. Znači, mi ćemo dati jednom, od drugog ćemo da primimo. I to je taj lanac davanja i primanja, jer onda kad smo mi otvoreni, tad može i da nam nešto dođe i tad možemo da damo. I da vidimo i spoznamo, da. Jeste. S druge strane, dakle, postoje primjeri u humanitarnim svrhama i akcijama različitim da je poverenje bilo zloupotrebljeno, tako nam se dešava i na emotivnom planu i onda se ljudi negde zatvore i ne veruju. Dakle, zbog toga nam se dešava kada vidimo nekoga na ulici ko prosi, da sumnjamo da li zapravo dajemo njemu novac ili nekom drugom. Imate li možda neki savjet, neku smernicu kako u takvim momentima razmišljati i preusmeriti se da se opet dobro osjećamo tako što ćemo nekome dati nešto? Ja ću prvo da odgovorim na ovu konkretnu stvar u smislu milostinje ili davanja. Da, postoji mogućnost da mi ako damo nekome novac, da će taj novac biti na neki način zloupotreben, naročito kao milostinja. Ali s druge strane možemo da damo sendvič ili neku svoju staru odeću ili obuću i onda će vrlo verovatno taj neko ko je sa druge strane moći to da iskoristi. Znači, umjesto novca možemo da damo konkretne stvari. A s druge strane, ovo što govorimo u emotivnim odnosima i u humanitarne svrhe, mi negde dajemo zato da bismo, treba da dajemo zato bez očekivanja, zato što želimo da damo i zato što možemo da damo, a ne zato što očekujemo da će neko da kaže hvala ili da neće ili da hoće da zloupotrebi. Jer kako možemo da budemo u emotivnim odnosima? Samo onda ako smo spremni da damo ljubav i da se otvorimo na ono što se zove bezuslovna ljubav. A šta znači bezuslovna ljubav? To je ovako vrlo apstraktan pojam. I često se koristi, da. I često se koristi, a vrlo je praktičan i vrlo su konkretne stvari u pitanju. Znači, ako vi možete nekome da date ili da mu učinite uslugu bez očekivanja da će taj neko da vam kaže hvala i da bude sa vama, kao zamenu za to što ste vi njemu dali, to znači da ga stvarno volite. I ako možete tog nekog preko puta sebe u bilo kom trenutku potencijalnog ili tekućeg emotivnog odnosa da zamislite da je srećniji sa nekom drugom osobom nego sa vama i da možete da kažete važnije mi je da si ti živ, zdrav, srećan nego da si sa mnom, onda je to veliko i onda je to bezuslovna ljubav. Na isti način je i humanitarni posao. Ako ja mogu da učinim tako što ću da odem da volontiram negde, u nekom domu za stare, ili kod dece koja nemaju mamu i tatu, ili ću da odem u neku bolnicu da zasmejavam klince oko sebe, a ne očekujem ništa za uzvrat, onda je moje srce otvoreno i moji su dlanovi otvoreni i onda je moje raspoloženje takvo i moja radost i zahvalnost takva da ću takva raspoložena privući nekog u svoj život ko će meni da učini nešto, bilo na poslu, bilo u privatnom životu, jer sam ja otvorena da može da cirkuliše ta energija. Jer kaže, šta zračiš, to i privlačiš. Ako smo mi zgrčeni i očekujemo da će iza prvog ugla neko da nas prevari, neko će nešto da nam uradi, onda će to stvarno da se desi, jer tako zgrčeni, samo još nekog zgrčeno koji će da naleti na penal možemo da privučemo. A inače, ako smo mi opušteni i kažemo sve je dobro u mom svetu, i ja sam raspoložena i ja ću da dajem zato što želim da dajem i zato što sam u prilici, znači mnogo je bolje davati nego očekivati sa druge strane. Ili imati potrebu za... Jeste, ja ću davati. Kažite mi, kakav je vaš utisak u radu sa ljudima, u razgovoru sa ljudima? Jesmo li zaista se promenili kao narod u pogledu te humanosti? Mi vidimo kroz različite humanitarne akcije da je sve više ljudi koji pomažu, ali da li je zaista tako ili je to samo ono što je vidljivo? Mnogo više nevidljivih akcija i mnogi ljudi kriju iz prostog razloga što u pravoslavlju kaže
nemoj mahati sa onim što činiš dobro i nemoj mahati što činiš milosrđe. Znači, ako ja budem nekome rekla da sam ja nešto uradila, moguće da će da kažu to je moja sujeta, to se ja hvališem i ja sam egocentrik, zato da bi me neko pohvalio odlično što si ti to uradila. Tako da je negde kod nas veća količina stida i srama u odnosu na ono što stvarno jeste, a ja kažem opet, mnogo je bolje znati da što više ljudi zna šta ko radi i koliko daje, jer će to pozvati sve ostale ljude da daju koliko mogu. Da, dakle, svojim primjerom da pokažemo drugima kako bi trebalo da se ponašamo svi. Hvala puno, Snežana, i dakle, drago nam je svakako što sve više ljudi daje i dakle, što sve više ljudi se nekako okreće ka dobrom i zdravom načinu razmišljanja, da ne kažemo pozitivnom, pošto dakle, ta više reč je nekako toliko puta upotrebljena. Hvala. Hvala. Ekonomsko-propagandni program i nakon toga, dakle, još neke najave naše televizije, a onda pričamo o tradicionalnoj trci uz Avalski toranj, pa dakle da vidimo kako možemo na koji način da pomerimo svoje granice.